Ekonomac je pobedom na vrućem terenu u Novom Pazaru nastavio seriju pobeda koja ga dovela na korak od osvajanja jesenje titule. Da su i dalje bez premca u Srbiji, futboleri Ekonomca dokazali su pogotovo igrom u prvom poluvremenu. Mreža domaćina prvi put se zatresla u 9. minutu, kada je Stojković iskoristio nesmotrenost protivničke odbrane i postigao 6. gol u sezoni. Na drugi pogodak se nije dugo čekalo. Matijević je u 12. minutu posle asistencije Simića duplirao prednost šampiona. U nastavku je domaćin uspeo preko Sadovića samo da ublaži poraz. U početku sam video da će možda biti neki goleade. Međutim, kako vreme odmicalo, domaćin je uz fantastične odbrane golmana kojih je držao u životu, mogu da kažem i za naše golmana da je bio fantastičan tokom meča, ali mislio sam da će biti baš goleada, međutim, prevario sam se, odlična ekipa Pazara. Nisam očekivao ovakav otpor. Na terenu je bilo baš teško, protivnik je bio baš dobar, imali su i oni dosta šansi kao i mi. Nismo eto iskoristili sve šanse što smo trebali, ali na kraju krajeva 3 boda u gostima je sasvim dobro. Novi Pazar je igrom u drugom poluvremenu još jednom potvrdio da njegovo 3. mesto na kraju prošle sezone nije bilo ni malo slučajno. Iako u ovoj sezoni igraju u promenljivoj formi, Pazarci će svim timovima u ligi, bilo gde da se igra, biti dostojan protivnik. Veliko je iskustvo igrati sa Ekonomcem, zna se šta je Ekonomac u Srbiji i uopšte u Ligi šampiona. Zadovoljan sam sa mečom, bolji su od nas, iskusni i pobedili su. Čestitam im i mojim igračima, čestitam na uspehu. Dobro je. Ekonomac je drugi na tabeli sa 3 boda manje od Kalče, ali 2 manje odigrane utakmice. Priliku da se vrati na vrh imaće već u sredu, eventualnom pobedom na gostovanju u Vranju.